Ljudi, jej, to smo mi. Ovo je naš prvi vlog na našem kanalu, tako da, ako je bez veze, izvinjamo se. Kao što vidite, mi smo na nekoj ekskurziji i pa provešćemo skroz sve to. Vratit ćemo se kada nađemo ostale partnere. Bye bye! Sada u neki akvarijum, nemam pojma o čemu se radi, ali da, idemo u akvarijum. Smaram i... Akvarijum, nemam pojma kako, ali... Vrlo je cool. Evo, ako možete da vidite. Da, da. Pa, pokazat ću vam neke slike i snimke, tako da pušim. Rane. Jo, kad je u rane, ti je rane, to je rane, Ajkola? Alo, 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 sebo, sebo. Sada u jednom manastiru, ne bi baš trebalo da snimam, ali da, kao što vidite, prvo ću da vam pokažem. Ne znam da li se baš najbolje vidi, ali da, napravit ću nekoliko fotografija, tako da će ti ipak nešto vidjeti. Što vidite, sada smo u etnom selu, jej! Jedino što nam je vreme pokvarilo utiske, zato što vidite. Ako možete da vidite, pada strašna kiša. Što uopšte nije dobro, ali jej, u redu, preživit ćemo. Blato je strašno, užasno. Evo, ne znam, ne vjerujem da biste išta videli. A evo ga etno selo. Tu smo i skoro odlazimo. Stigli smo u neki hotel, da, vrlo interesantno. Nisu baš neke sobe, to mogu priznati, evo sad sam sa drugom. I da, to je to, samo gomila praznoće. Evo kao što vidite, tu imamo prozor sa strašnim pogledom i mali TV. U stvari najveći TV koji sam ikad video ovde. Pa... Spremamo se za diskoteku, tako da vidjet ćemo se kada budemo, ili ujutru, vidjet ćemo se. Kao što vidite, vratili smo se iz diskoteke i vrlo smo umorni, ne znam koliko ima sati, mislim znam, ali me nije briga. I pa, idemo spavamo, vidimo se ujutru. Kao što vidite, sada smo se probudili. Vrlo je rano, ne znam nekoliko ima sati, uskoro idemo da jedemo i pa da, posle idemo na neku vožnju voza, ja ne znam, voda se zove Čira, ne znam, i pa onda ćemo snimiti kako se vozimo, bar bi trebalo ako nam dopusti, kao što vidite, evo, jutro je, nije baš najlepše vreme, maglovito strašno. I da ni ne pričam koliko je hladno. I da. Da, pošto sam i dalje baš umoran, ne mogu lepo ni da pričam ništa, tako da vidimo se. Trenutno idemo na šetnju, oko jezera valjda. Pokazat ću vam neke slike kako to izgleda, trebalo bi da bude baš lepo. I posle toga idemo u autobus, u 10 sati valjda. Spremamo se i krećemo do Drvengrada i vozimo se u voziću zvanom Čira. Jej, vidjet ćete vratno slike toga i svega, tako da, šta.
Obišli smo neko selo, mislim nije baš selo, ali nešto za razgledanje, vidjet ćete, pokazat ću vam slike. Sada trenutno opet idemo negde, izašli smo iz autobusa, nisam siguran gde idemo, ali penjemo se, jej, hajde, idemo. Moj drug želi da se. Ok, idemo, ćao. Nas u Drvengradu, stigli smo konačno, uiii. Evo, sve tu iza mene. Sve ću vam slike pokazati koje ću napraviti, naravno. Evo, sve tu iza. Tako da, bit će ovo jako zanimljivo. Da, pa, idemo da razgledamo i tako da. Ćao. Što smo vam rekli, našli smo kuću koja je stvarno otvorena. Policija je otišla, možemo sad da vam pokažemo sve ovo. Idemo gore. To se vi popnite lepo. Okej. Zatim, našao sam ovde ključ od sobe. Kamermane, izvolite. Teško malo otključiti. Stavite. Ko? Imamo smokin u telefon, TV, tajniske, sve. Pa jebili su. Pa, moramo da bežimo odavde sad. Ili... Što vidite, fen. Zanimljivo. Okej. I peški. Okej. Sada... Polako da izađemo. Idemo. Tam, tam. Tam, tam. Tam, tam. Tam, tam. Pretpostavljamo da je ovo direktorova soba. Izašli smo. I kamerman je nestao. To bi bilo to što se tiče za sada. Bye bye. Mislim, sad čekajte. Bye bye. Evo nas u popu vozu Čira koji smo iščekivali već dva dana. Konačno se vozimo i evo prikažu kamerman kako izgleda. Lepo pogled. Muzika je do duše užasna, ali... To, ne obrećite pažnje, to je neko nebitan. Sad je mrak i idemo da se vozimo. Ćao! Vraćamo se kući. Bilo je ovo dobra ekskurzija. Bilo je zabavno. I vreme je da se vratimo. Tako da, vraćamo se kada se vratimo. Putovanje... je već otpočelo, a zaboravio sam da snijem, tako da, da, za nekih sat i pol se vraćam u kuću, tako. Ćao!